dobrodošli u moj novi video. I da, napokon se vratila potpunom snimanju na srpskom jeziku, nekako mnogo mi je lakše. Pa za turski vidjet ćemo, jedno sam možda nekad opet u nekom sljedećem trenutku, ali za sada će to biti na srpskom jeziku, inače ko se me urniše, zaista šiške me urnišu, tako da nadam se da će ovaj video ispasti dobro na kraju. Nebitno, danas ću komentarisati pesme sa Beovizije. Ovo se takmičenje sada zove drugačije, ali ja ću dalje pričati Beovizije, pa šta bude. Da sam gledala, gledala sam sve tri večeri i sada ću s vama zajedno sumirati utiske. Znam da je to bilo pre par nedelja, ali malo kasnim, ali šta da se radim. Možda krenemo. Ja ću prvo krenuti od pobjednice, od Constructe i njene pesme Incorpore Sano. Prvo, da li sam ovu pesmu čula pre takmičenja? Nisam, nekako nije me zanimala, s obzirom da su već sada bili izašli kao favoriti. To su bili Angelina, mislim sam za Angelina, stvarno ne slušam njenu muziku, pa ne znam li Angelina ili Angelina. Sarajo, Lukas i Zorija. I onda ostale pesme zaista nisam slušala. I što se tiče Constructe, njenu pesmu sam čula bukvalno ono prvo polufinalno večer kada je ona nastupala. I bukvalno mogu da kažem da su sve pesme s ove Beovizije bile većinski očajne. I zaista nijedna mi nije bila baš onako da kažem to je ta pesma za Euroviziju, ali šta da se radi. Jednostavno onda je izašla ona. I ja pravo nisam ni slušala, iskreno reći, pesmu, bilo mi je ponosno nešto jetra, slezina, ha ha ha, mislim kao koja budala, o čemu peva. Nisam uopšte udubila u samu poentu pesme, jer kao današnje pesme su realno sve shit, jedno ogromno sranje i slažete sa mnom, jer kao diva neka dobra pesma u 21. veku, ja zaista nisam čula, ako se vi čuli, zaista, ne pišite mi dole. Ok, ima je par nekih, ali sve ostalo je kao, zaista, žešti shit. Nebitno. I kao, meni onako bila smiješna, sećam se, Nina je spavala, dolazi Nina i rekao, joj Nina, našla sam pesmu koju da pustiš profesor biologije, ko te prozove? I kaže Nina, dobro Marija, pustim pesmu, to sam ismijali ha ha ha. Umeđu ravno Constructa je prošla. I nekako sutra dan ja se budim i rekao, čekaj da preslušam opet, možda pesma ima zaista neku pouku. Ja pažljivo slušam onako, mislim da možda ima negde tekst dole, jer ako kao pesma imam poentu. I kao, ok, Marija, zaista je bilo mi posle glupo što se tako ponašala, kao što se imala takav stav, s obzirom da pesma zaista ima pouku. I jednostavno, sad ću se odlazim do mame i kažem, Mirko, joj mama, znaš vam pesmu kao što sam sinoć ismijavala? Kaže ona, da, sećam se, Jerko, pesma je baš dobra, imam baš dobru kao i poruku, i pouku, i fantastiče. Kaže moja mama, da je Marija, ne ispredaj mi, Jerko, najozbiljnije, poslušaj. I moja mama poslušala, i moja mama je postala opisnuta sa tom pesmom. I nama se pesma sviđa, tati se dalje ne sviđa, tato je blam što nas predstavlja na Euroviziji, ali mislim jednostavno to je problem ljudi koji jednostavno verovatno ne razumiju ceo koncept i sve. Tako da stvarno mislim da je pesma previše onako poučna i da je nosi veoma snažnu poruku. I nešto mi se dopada je to što je pesma na srpskom jeziku i što je nešto totalno drugačije. Mi nikada pre nismo slali nešto ovakvog tipa na Euroviziju, sve su bila neka sranja u vidu Nevene Božović, Balkanik i tako dalje. Znači, zaista, jedina stvar u zadnjih 10 godina koja mi se dopala, koju su poslali na Euroviziju, bilo su to Hurricane, sa pesmom Loco Loco i možda Željko Joksimović se bio 2012. To su bila najbolje pesme. Ovo ostalo pre ništa, zaista ništa. I smatram da je jako onako glupo, ali nebitno šta da se radi. I ovo je baš nešto mi se dopada i baš sam kao fazonu gledat ću Euroviziju samo zbog nje i zbog Italijana koji su poslali fantastičnu pesmu, Brevede. Ali mogu da vam snimim kao video moje mišljenje o pesama koje se takmiče na Euroviziji, ono, ostale zemlje i tako dalje. I nebitno i kao meni je Constructa baš onako ljudi full, onako, žena sedi, pere ruke, bukvalno onako pušno boli uza sve i kao to je napravio toliki bum u svijetu, ne mogu da vam opišem. Baš sam gledala reakcije kao da kažem stranih youtubera i mogu da im koliko im se pesma zaista dopada i koliko im je pesma kao onako zanimljivo im je kao vide da se nešto dešava, ali ne razumeju, ali pesma je zaista fantastična, tako da jako sam zahvalna što i dalje postoji normalnih ljudi ovde u Srbiji koji zato jednostavno se zalažu za neku dobru muziku i jako mi je drago što Constructa pobedila, iskreno zaslužila je, tako da Constructa, good luck, navijem za tebe. Sljedeća je Sarajevo. Pa kada se vidjela Sarajevo takmiči, onako bila sam pfff,
Jer zaista ja nisam ljubitelj pre svega Sarajeva, njene muzike, ja smatram da ta devojka možda ima jedan hit, ako to možemo da nazovemo hitom, to je pesma Zalet, sve ostalo je po meni, mlako, bukvalno. Gledala sam neke njene nastupi ovdje kada je bilo Banja za La Fest, devojka peva, pravo Marija, devojka peva na playback. I neko bilo sam pozvano kao, zašto se ti takmičeš uopšte? I kad sam čula pesmu, prvi put bila mi kao, kako je ova sranja, kao sobi, šta si ti uradio? Ali pesma zaista uđe u uho. Ja sam počela pevati, jako mi se ne dopada, ali kao počela sam, bruji, čaršija i tako dalje. I jednostavno, bila sam kao, okej, kao, ajdi Sarajevo, pošto zaista Angelinu ne podnosim, baš onako ne podnosim, to mi je najnamiljenija pevačica. I bila sam po zonu kao, okej, i čekala sam im nastup, i zaista nastup mi se mnogo dopao, bila mi je predobro, čak sam u finalu glasila za nju zbog nastupa, ili Konstrakta ili Sarajevo kao. I baš sam onako, baš sam dopao nastup, kako je pevali sve to, ali da li je pesma za Euroviziju, po meni zaista nije, tako da može bolje što je otišla Konstrakta. Dopao mi se performans, šta je obukla, prezgodna je, ali jednostavno i dalje smatram da ovo pesma za Euroviziju nije. Sljedeća jeste, treća mislim Zorija. Što se tiče Zorije, meni je pesma bila fuj. Ne znam, svi su neže, svi su duše, meni je pesma fuj, pogotovo kada čujem tekst evo sve, evo duša na tanjiru. Okej. Okay. Mislim, zaista možete mnogo reći, možete jednostavno reći na mnogo lepši način. Duša na tanjiru, WTF, zaista, mislim, kao, kao okej, okay, ima emociju sve, ali bukvalno ona haljina, onaj styling, bukvalno kao, neko je napravio foru kao za Konstraktu, Saru i Izvori kao sek zdravlje pravoslavlje, znači to kad svidla na Instagramu kao, ono mi je preslušali kao nekontan foro, ona mimika jednostavno, ona haljina bila odvratna, zaista. Moj sestri od srice bila, na primjer, prale pesem, bila onako, a, da neko, samo nemoj ti dođeš, neko da i ona još se peva haos s onim crvenim, samo nemoj ti, jer zaista ne dopada mi se. Već smo slali tetne elemente, jednostavno ne prolaze, ok, prolaze za možda neke druge zemlje, kao što je Ukrajina, na primjer, Rusija, ali kod nas jednostavno, mi kad se to slali, jednostavno ne prolazi. I ne znam, nekako, bilo mi je glupo da si pesmu zove po njoj Zorija, Zorija kao da je našla napravila u životu, još nije, da ima hit, nema hit, tako da ljudi misle da je više goti, da se više prosvjela na kontu toga što je Karleuša nije podnosila, nego što je ona sad, ok, dobar je pevač i sve to, ali nije baš ono sve, da kažem, naj, onako da kažem da je sad, ne znam ja šta specijalno, ali nebitno, i je, ne znam, meni se jednostavno ta pesma nije dopala, meni to je bilo bukvalno ono, sranje, nebitno. Onda mislim da je bio Lukas, ako se ne rašu, sviče Lukas, ja Lukasa volim. I zaista kada je pesma izašla, ja sam za pesmom poludila, ljudi moji, ali zaista sam poludila, zašto je pesma predobra, kao za Oscara, ne znam, ukolo. Predobra je pesma, vremeni, ali onda kad sanim i kad razmislim, da li je pesma za Euroviziju? Nije. Lupam da je možda otišao na Euroviziju da peva, onako, bolje da peva kao, pa neke pesme na pauzom, pao sam na dno, ili lična karta, neko je napravio bi bolju atmosferu, a koja mi je baš balada i nekako nije mi to to, zaista. Nas je bio zaista ok, ali ne znam, nekako su mi svi kiksnuli u pevanju kada sam slušala i Lukas jednostavno nije mi slopao kako je baš otpevao. Ali kada je pesma lepa, da, slušajte se po klubima, bit će onako, a kažem, hit, ali za Euroviziju zaista nije. Eurovizija traži nešto mnogo, mnogo drugačije. Sljedeća na redu jeste Angelina. Ne znam, znači ona je meni bila, da je kao očena, moja mama je poludila za tom pesmom. Pre svega kao, znaš, ono, savi moje telo, savi to mi radi, savi moje telo, savi origami. Ja kad sam čula, bila sam pozvano ljudi, na Euroviziju ide savi origami, kao, alo? Šta se deša? I moja mama se dopla kao, zašto vozi ritam, sve to, taj neki njen vibe, ali njena se pesu je relativno na isti fazon. I kao čekila sam neki nastup, bukvalno ona, dobro se nije nesvjesla na onoj bini. I ne znam ko je rekao u nekom videu kojim sam gledala, bukvalno ako si ti tako uplašila ovdje na jednoj bioviziji, kako ćeš ti tek na Euroviziji kad dođeš na veliku scenu. Znači, jednostavno toga nema ništa i drago mi jednostavno. Oni koji s tim su bili prejeftini, odam koreografiji, mislim, ja se bolje pomeram nego ona, imam više ritma nego što on ima. Tako da, ljudi moji, kada ja imam više ritma, onda zaista svi možemo da se ubijemo. Jer sam ja bukvalno operisana od ritma, od plesa i tako dalje, ako sam išla kao klinka, ali šta da se radi, ali zaista ne dopada mi se uopšte i nikako, iako mi je drago što nije prošlo. Onda,
A nakon toga moram da spomenem Mariju Mikić i njenu pesmu Ljubav mi inspiriše, koja je predivna. Ali zaista pesma je prelepa i smatram da ta pesma nije dobila publicitet koju je trebala da dobije, koju je trebalo da dobije. Nebitno, pa se prelepa, tekst, emocija. Ali neko to je neka tužna pesma da peva osoba koja je nekad trenutno sad ostavljena, da nema koja nema trenutno sada sreću u ljubavi. I nekako, ok, to je baš prelepo otpevala Marija, ali ona je sad trudna, presrećna, mislim da je čak i verena. Tako da baš, i smatram da ne može neko da iznese baš emociju tog teksta, te pesme na pravi način, jer kao trenutno sada joj se to ne dešava u životu, joj se proživljava mnogo, mnogo lepše stvari. Ali da je pesma prelepa, pesma jeste i zaista oduševljena sam samom pesmom i kao veliki, onako veliki like, i to mi je, mogu kažem, jedna od najomiljenih pesama, zaista s ovogodišnje Beovizije. I mislim da su uglavnom to se, ok, mogu da napomenem Anu Stanić i Tijanu Napčić, koji su mi bukvalno onako ništa specijalno, bukvalno pesmice, bukvalno ne znam, sam, no, ništa specijalno. Ana Stanić, inače ako ne slušam, pesma ništa mi ne došla, više mi bila kao ona dosadna. Tijana Dapčić, ok, može zvuče svojom nekom energijom, ali ja koliko znam, ona je Makedonka, tako da ne znam koliko je bilo dobro da Makedonka baš predstavlja na Euroviziji. Bez obzira što je to srebrno i sve, ne znam, neko i pesma mi nije bila baš to karaktera da je za Euroviziju, tako da šta da se radi. Ljudi, majte, je bilo sve za ovaj video, nas se video dopao, ako jeste, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribeite na moj kanal i da pritisnete zvonce za notifikaciju. Sljedeći video izlazi u nedelju, tako da vidimo se tada. See you guys!